a proteklog vikenda od COVID-19 preminula je 121 osoba u Srbiji. Danas će početi kažnjavanje za nepoštovanje mera koje je doneo krizni štab, a takođe od ovog ponedeljka Rumunija uvodi noćni karantin. Zabranjene su proslave, zatvaraju se škole i vrtići, prodavnice rade skraćeno. Rusija beleži novi crni rekord kada je reč o broju preminulih. U Moskvi se uvodi zaključavanje. Francuska je produžila važenje zdravstvenih propusnica do kraja jula naredne godine. Nevakcinisanima u Austriji preti zatvaranje ako se situacija u jedinicama intenzivne nege pogorša. Profesor Boris Šakić, neuroimunolog i profesor na Odeljenju za psihijatriju Univerziteta McMaster iz Hamiltona u Kanadi, reći će nam kako se u toj zemlji suočavaju sa pandemijom, koje mere se primenjuju, da li deca idu u školu. Profesore, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro. Evo, najprije da skrenemo pažnju na vakcinaciju. Prema istraživanju koje je sproveo Ipsos, Filozofski fakultet i Udruženje za javno zdravlje, zapravo 38% punoletnih građana Srbije, među kojima je najviše mladih, i dalje je neodlučno po pitanju vakcinacije. Kakva je situacija u Kanadi? Pa u Kanadi se situacija prilično poboljšava, jer su mere i dalje na snazi mnoge. Vakcinacija je počela negde, barem u Ontariju gde ja živim, negde u aprilu ove godine, ali išla jako fino, postepeno regulisano od starijih, da kažem, grupacija stanovništva prema mlađima, jer nije bila vakcina kao u Srbiji u početku godine. I svaka provincija u Kanadi ima neka svoja lokalna pravila koja primenjuje u takvim situacijama kao što je pandemija. Znači, govorim samo o onom delu gde ja živim. To je otprilike 16 miliona ljudi u Ontariji, živi u Ontariju. I ja mislim nešto malo manje u Kvebeku. Znači, sve mere koje su bile su veoma pažljivo ispoštovane. Sad sam čuo do pre neki dan da se mere distanciranja ukidaju, da tih 2 metra, da kažemo, koji su bili jako važni ranije, više nisu potrebni, ali se u svim prodavnicama, u svim zatvorenim prostorijama nose i dalje maske. Znači, takođe u gradskom prevozu, u kome se ulazi na prednja vrata, ne na sva vrata, i onda, znači, vozač kontroliše ko je ušao sa maskom, ako nije. Ako nemate masku, ne može se ući. Tako da sada Kanada ima potencijal da vakciniše 86% svog stanovništva. Za sada? Znači, stanovništvo koje je dobno zrelo, znači 86%. Ostalo su, recimo, deca ili starije osobe koje, recimo, imaju neki zdravstveni problem sa kojima ne može da se nose pod vakcinom. Tako, znači, za sad je vakcinisano 87% od tih 86%. Mislim da je cifra nešto 2-3% veća oni koji su imali samo jednu vakcinu. Znači, oko 79%. Zbog toga što oni smatraju posljednju taj imunitet kao grupe ili krda, sad se te mere smanjuju i život počinje ponovo da se vraća u normalu. Kako, po vašem mišljenju, povećati interesovanje ljudi za vakcinaciju, konkretno u Srbiji? Znate šta, ja sam nešto čitao o kolegama koje rade u drugim zemljama, kao recimo što je Engleska, iz tog naučara koje sam bio poslao ranije da pogledate. Jako je važno ko priča o vakcinaciji. Da li ta informacija dolazi od ljudi koji su na vlasti, koji su autoriteti, recimo, u zdravstvu, ili od ljudima kojima se veruje. Znači, to može biti sveštenik, to može biti, recimo, trener u nekom sportskom klubu, to može biti možda koreograf ili šta znam, učitelj koji je u nekom društvu, recimo, folklornom društvu, ljudi kojima se veruje. Znači, oni bi trebali biti angažovani maksimalno da se ti ljudi koji su oko njih okupljeni, koji im veruju, da se zaista neki način motivišu. Također, skrenuli ste nam pažnju na jedno interesantno istraživanje koje je objavljeno u časopisu Nature. Radili su ga na području Irske i Velike Engleske. I Engleske, zapravo, da. Šta pokazuju rezultati? Odnosi se, dakle, reč je o odnosu ljudi prema vakcinaciji. Tako je. Oni su u tom radu imali, znači, za cilj da identifikuju tri vrste, znači, populacije ili ljudi. Oni koji odgovaraju na poziv da se vakcinišu, oni koji su u nedoumici i oni koji su, kažemo, rezistentna grupa koja jednostavno uz bilo kakve savete, stručnjaka ili autoriteta, ne prihvata vakcinaciju. I došli su do zaključka da su u ove populacije procenti slični. Onih koji odgovaraju na vakcinaciju 65%, oni koji su nedoumici je 25% i oni koji su totalno rezistenti je 10%.
E sad, oni u tom radu objašnjavaju ko su ti ljudi, koji je njihov profil, odakle dolaze, kakva je njihova psihologija itd. I ukazuju upravo na to da ta grupa koja je ili u nedoumici ili rezistentna, znači neće se vakciniše, ima dosta verovanja koja su religiozna, konspirativna, da to neko njima radi iza leđa itd. I ima i dosta oni koji su psihotični. Znači, jako je važno naći adekvatne ljude koji će tim ljudima, koji su barem ti koji su neodlučni, objasne značaj vakcinacije. Znači, da to ne dolazi od ljudi koji su na vlasti ili koji su, kažemo, lekari. Jer i njima se isto ne veruje. Ta grupa ne veruje nikome, tih 10% koji su rezistentni. Koliko se život u Kanadi promenio za, sad da kažemo, više od godinu i po dana? Kakva je situacija? Evo, recimo, kod nas jedno od manje bezbednih mjesta je svakako gradski prevoz. Potrebno je da svi zapravo nose maske. Rekli ste da se distanca među ljudima, nema više te distance od 2 metra. Deca se vraćaju u škole? Da, deca se uglavnom vraćaju u škole, ali nose maske u školama. I u srednjim školama je takva situacija slična. Moja bivša supruga, koja mi je to prenala pre neki dan, pošto ja sam već dugo vremena u Srbiji, mi je rekla da ako škola ima neku vrstu epidemije, onda je škola u nadležnosti da tu epidemiju lokalizuje sama po sebi. Ali znači, u principu, život se vraća u normalu, s tim da studenti na fakultetu imaju kombinovanu nastavu, neka je online, neka je u učionicama, tako da u suštini stvari se poboljšavaju. Koliko se govori o Delta plus soju? Kako su saznanja o njemu? To je taj AY42, to je ta nova varijanta. Koliko sam ja našao informacije, on je samo malo zarazniji više nego Delta. Kažu oko 10% i trenutno je dominantan u Engleskoj. Ali niko još nije pokazao do sada da je on bilo šta smrtonosniji nego sam Delta. Tako da, mislim da je jako potrebno imati u vidu da mi koji nismo, recimo ljudi koji nisu vakcinisani, oni su potencijalno fabrike novih varijanti virusa. Znači, biti vakcinisan nije samo briga o sebi, nego i briga o drugima. Da se taj novi soj ne napravi u populaciji i da ne ide dalje. I evo za kraj razgovora još da kažemo kakve su procene stručnjaka u Kanadi, kada bi se mogao očekivati kraj pandemije. Može li se govoriti? Znate šta, ja kad sam bio prošle godine u emisiji, ja sam rekao da mislim da ćete biti do kraja leta i to je upravo tako bilo u Kanadi, ali to je teško reći, niko nije predvideo da tako puno ima ljudi koji su, da kažemo, odlučili da se ne vakcinišu. To je za mene bilo šokantno. Jer bio sam jako ponosan na Srbiju što je imala tako puno vakcina u januaru, februaru, što je to jako lepo pošlo. Bili smo prvaci u Evropi, jedan put sve je stalo na 50%. Tako da sve to zavisi od tog faktora, koliko će ta populacija koja ne odgovara na savete da se ubedi. Profesore Šakiću, mnogo vam hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Nema čemu. Sa nama ovog jutra bio je Boris Šakić, neuroimunolog i profesor na odeljenju za psihijatriju Univerziteta McMaster iz Hamiltona u Kanadi.